Dr. Dragan Vesović. Hvala, gospodine predsedavajući. Amandman koji je sličan i u duhu je amandmana koji je takođe predlagala opozicija. I ideja je bila da Ministarstvo finansija bude u obavezi da svakog meseca na svojoj internet prezentaciji objavi mesečno izvršenje budžeta pre kraja meseca za prethodni mesec. U obrazloženju smo dobili da se ti izveštaji dva put godišnje predaju vladi, a da onda vlada treba da izvesti Narodnu skupštinu. Naša ideja jeste bila u stvari da obim i sadržaj tih izveštaja odredi sam gospodin ministar, koji je u svom izveštaju, kada je pričao o formiranju budžeta, navodio da se je radilo danonoćno, da je imao veliki tim. Smatramo da ako bi on sam odredio taj obim izveštaja, to ne bi bilo sporno, a to bi se inače uklapalo u onu priču koja je vrlo često ovih dana spominjana, da mi već godinama ne dobijamo ni neki završni račun na kraju godine. Ukoliko bi se to radilo na mesečnom nivou, nikakav problem ne bi bilo to objediniti da taj izveštaj dobijemo na kraju godine, time bi u stvari omogućili da taj izveštaj bude lakše i donet. A inače, da li je transparentno ili je prozirno ili je providno, to je nešto što se zvanično proklamuje od Srpske napredne stranke i to je možda jedno od retkih mesta gde se Srpski pokret Dveri slaže sa Srpskom naprednom strankom. Dajte stvarno to da vidimo, jer svi mi, građani Republike Srbije i mi, narodni poslanici, kao njihovi predstavnici, punimo na budžet i smatram da je sasvim logično da budemo koliko toliko upućeni na način kako se taj budžet izvršava. Ukoliko ne znamo, angažovat ćemo one koji znaju da nam to bolje objasne. Hvala vam veliko.